Zeljca Žada, naziv je najnovije postavke radova slikara, mozaičara i konzervatora Ivana Pavića. Izložba je bila predstavljena u kući Đure Jakšića. Žuti mesec i dva oblaka, mesec i dve krošnje, samo su neki od naziva na izložbi Zec od Žada. To je najnovija postavka radova Ivana Pavića. U pitanju su dela jarkih boja i snažne simbolike. Slikar Ivan Pavić diplomirao je na Fakultetu likovnih umetnosti, magistarske studije završio je u istoj kući, a specijalizirao u Parizu. Zaposlen je u Beogradskom narodnom muzeju kao šef odeljenja za konzervaciju i restauraciju. Artikulisan je u različitim likovnim medijima, po najviše mozaiku. U kući Đure Jakšića predstavlja se radovima na pirinčanom papiru, japanskim tušem, kao i onim u tehnici pastela, koji nose tehničku priču postavke Zec od Žada. Tematski oni imaju magiju punog meseca, tokom čijeg trajanja neki narodi u i na njemu vide zeca. Uglavnom su svuda predstavljeni ili skoro svuda motivi meseca. I tu se zapravo obrađuju neka verovanja koja su vezane za to šta se vidi na punom mesecu. Naprimer, u našem narodu se veruje da se tu vidi glava kraljevića Marka ili Kain kako ubija Avelja. Na dva pastela su predstavljeni ti motivi, a na svima ostalima na kojima je motiv pun mesec je zapravo obrađeno verovanje i predstavljeno verovanje da se na punom mesecu vidi zec. Ono postoji kod, to verovanje postoji kod mnogih naroda. Prevashodno sam imao na umu budističku legendu, takozvanu Džataku, da se Buda u jednom od ranijih života, kada je bio zec, podvizavao i postio na jednom mestu. Došao je kralj bogova, prerušenog prosjaka da ga iskuša i tražio mu je nešto za jelo. Međutim, pošto je zec bio onako dosledan u svojoj želji da posti i da bude pravi isposnik, on nije imao ništa. I onda je zapalio vatru i rešio da skoči u vatru i da sebe prinese na žrtvu. Međutim, kad se našao u vatri, ona je bila hladna, kao sneg. Tad se kralj bogova pojavio u svom pravom obliku i rekao mu: ti si pravi isposnik i ovaj tvoj podvig će od sad biti prikazan na mesecu, da se za to zna za uvek. I na mesecu se vidi zec kako se priprema da skoči u vatru. To je zapravo Buda, odnosno to je prikaz te budističke legende. Neki drugi narodi takođe, kao na primjer severnoamerički indijanci, isto veruju da se na mesecu, na punom mesecu vidi zeca, isto tako i Kinezi veruju da se na mesecu zapravo vidi zec od Žada i po tom verovanju, odnosno po tome sam dao naziv jednom od svojih radova. Dela su nastajala spontano, ali u velikom vremenskom rasponu od kraja 90-ih do danas. Nema nepotrebnih detalja, mada se ja u ovim poslednjim radovima i trudim čak i kolorit da svedem. Najraniji radovi koji su ovde izloženi su nastali 99. godine. Ja sam i kasnije sa vremenom obrađivao tu tematiku i poslednji radovi koji su izloženi su nastali
ove godine, prošle i pretprošle, a takođe u tom rasponu, dakle između 99. i 2017. godine. Ovaj konj koji se pojavljuje na Mesecu, to je, kao što sam i rekao, predstava Kraljevića Marka. To je jedno od srpskih narodnih verovanja o tome šta se na Mesecu vidi. E sad, na jednom radu je na dva rada koje su na ovoj izložbi predstavljeni, je predstavljen zapravo predstavljeno je Carstvo nebese. To su radovi iz jednog ciklusa koji sam izlagao pre 5 godina u Beogradu, takođe i u Novom Sadu prošle godine. I tu su zapravo, to sam se inspirisao mozaicima iz Herakleje, kako ih je protumačila Gordana Cvetković Tomašević, a to je da je u sredini predstavljeno Carstvo nebesa, odnosno božanstvo, zatim sa strane raj, životinje koje miruju i biljke, onda sledeći krug je borba, zemlja gde je prikazana borba životinja, a takođe kao poslednji sa strane se nalazi vodeni svet. U obličju punog meseca nastaju i žive mnoge mistične priče. One su prenešene u legende i traganje umetnika mistika. Svako na svoj način budi jedinstvene svetove utkane u mesec, kaže Ivan Pavić. Mislim da je dovoljno samo reći raskošna paleta i predstave grožđa. Život u punom značenju te reči. Slobodanka Rakić-Šefer. Avgust je opet kao nekad. Naziv je izložbe koja je, kako i sam naslov kaže, bila predstavljena tokom leta u galeriji Atrium biblioteke grada Beograda. U pitanju je mala retrospektiva rada 40-godišnjeg opusa jedne od naših najcenjenijih i najplodonosnijih slikarki, Slobodanke Rakić-Šefer. Motivi grožđa, pčela, ornamentalnih čipki, školjki i drugih predmeta vezanih za leto dominiraju postavkom, odnosno stvorili su totalni ambijent u galeriji Atrium. Živeći mnogo godina okružena prirodom, svesno izbjegavajući urbano, umetnica nije prestala da traga za harmonijom koju je osetila tokom srećnog detinjstva. Najverovatnije ta harmonija koja je temeljno u meni postavljena kako treba, ona meni daje stalne smernice da sve što radim danas ima duboku harmoniju. I ne samo što radim na slikama, nego se trudim da tu harmoniju pronalazim i u prirodi i u ljudima. I ako mogu i da pomognem drugima da tu harmoniju nađu u životu, jer ništa oko nas nije harmonično, sve je užasno mučno, teško, naporno, teskobno, turbulentno i zaista bukvalno se trudim da tu harmoniju nadomestim koliko god mogu svojim delom, ali i svojim likom i svojom ličnošću. Ja sam se izmakla iz grada vrlo svesno pre 35 godina i živim na obodu grada i sela. Oko mene je toliko puno ptica, toliko puno fazana, toliko puno bujne prirode, da kad se probudim ujutru, prosto ta priroda kao da me zagrli i ne mogu nikako drugačije. Sve zaboravim, mada sam vrlo, vrlo informisana o svemu što se oko nas dešava. A onda kažem sebi, naravno da budem ja ljuta, besna, ogorčena, zašto, kako, šta nam se sve dešava i u međunarodnim odnosima i u spoljnoj politici i unutar našeg života i svuda oko nas, ali onda kažem sebi, pa šta ja tu mogu? Ja zaista ničem nisam doprinela da bi sve oko nas bilo tako ružno.
ja ću da radim ono što ja jesam i nastavit ću da živim onako kako mi je Bog, Gospod, neka viša sila dala neko to ustrojstvo u meni i tako se i ponašam i otuda toliko lepote, ali morate priznati i dobrote na tim slikama, jer estetički pojam lepog nije sam od sebe, ima tu mnogo i dobrote, te to tako sve obuhvatno. Etički, estetički pojam su jedna celina. Sva dela Slobodanke Rakić Šefer kompoziciono su odlično rešena, bajkovitog i nostalgičnog prizvuka. Mene su uvek privlačili životni procesi. Rekao je tu neko sinoć da sam mogla vrlo lako da skliznem u apstrakciju. Zaista sam mogla i volim apstrakciju. Ako primetite u detalju, kod mene ima mnogo apstrakcije. Međutim, pošto sam se dugo družila nekih 20 godina sa Mićom Popovićem, našim čuvenim slikarom, on mi je govorio, znaš, u tebi ima mnogo materijala za figuraciju, nemoj da ideš u apstrakciju. Kad sam došao do apstrakcije, video sam da nema dalje. Zato idi, ali se ipak drži figuraciju. Jer možeš mnogo toga da kažeš, zato što zaista mislim da imam dara, imam talenta i mogućnosti da mogu još mnogo toga da iznedrim. I ne samo Mića Popović, za mene je Picasso paradigma ponašanja u 20. veku. Vidite koliko je on lutao, tražio, nalazio, pronalazio, ali dolazio do apstrakcije i uvek je vraćao korak unazad. I to me nekako držalo uvek, da dođem do apstrakcije, ali da ipak se vratim u figuraciju, jer kroz nju mogu mnogo toga još da iskažem. Bar ja tako osjećam. Kad gledate moje slike, vi ne možete u stvari od te celine da ne vidite tu harmoniju. To je tako reći skoro matematički izračunato. Mada ja ne služim se matematikom, ali 90. godina kad sam radila bele slike, one su bile izuzetno harmonične i čak su dolazili mnogi oni ljudi koji su merili energiju i merili su raznim aparatima. Dolazili su bioenergetičari. Veliki broj bioenergetičara iz nekog perioda od pre 20-30 godina ima moje slike i oni su rekli da su izuzetno pozitivne. Ova umetnica uverena je da umetnička dela, a posebno ulje na platnu, takođe mogu da zrače bioenergijom ukoliko je njihov autor otvoren u posmatranju tajni životnih procesa i svestan dubinskih sila stvaranja. U rubrici Portret predstavljamo vam i mladu slikarku Svetlanu Jovanović, inspirisanu prirodom. Likovni portret mlade umetnice Svetlane Jovanović neraskidivo je vezan za prirodu, odnosno ova neobična slikarka istražuje fenomene iz prirode, transponujući ih u strukturalno bogata dela u kojima koristi pigmente. U galeriji Kolarčeve zadužbine pričamo o njenoj posvećenosti prirodnom i tretiranju crteža kao autonomnog likovnog dela. Od uvek nisam vezivala crtež za pejzaž, tako nekako se od leta provedenih na moru u Kotorskom zalivu su krenuli da se rađaju crteži brda, onih planina, tako da su ti neki mali crteži koje sam ovde izložila još s fakulteta, pa onda eksperiment, prvo su bili olovkom rađeni, ugljenom, a onda me tuš zaintrigirao. Tako da kroz sve ove godine, 10-15 godina kako je prošlo od fakulteta i dalje sam razvijala tu temu brda kroz pejzaž. Imala sam mali neki izgled u slikarstvo s tim pejzažima, ali mi je ovo, ne znam, ta njihova struktura, tekstura, povuklo me da pokušam da istražim kroz crtež. To me je baš i interesovalo da imam te lejere, odnosno da imam slojeve, da ih punim i da tražim tu njihovu gustinu i punoću koju i doživljavam u pejzažu, pa da pokušam da izgradim
pa kako da kažem, možda i jesu naporne, ali to ja ne osjećam zbog toga što, zbog te želje koje me vuče da to izgradim do nekog nivoa i stepena zasićenosti koji mi odgovara, koji prosto vidim. Netipični harmonični pejsaži njen su odgovor na neograničene mogućnosti umetnosti. Oni su, na neki način, i imaginarni putopisni dnevnik. To je sve imaginacija, kažem, krenulo je to davno, kroz neke realne crteže kojih sam se posle oslobodila i posle su neki imaginarni pejsaži nastajali na osnovu tog nekog stečenog iskustva kroz gledanje, viđenje i fotografiju, ali ovde ne koristim fotografiju kao predložak, nego spontano krenem i onda me vuče neka intuicija. Pa ih gradim, razgrađujem. Pojavljuje se izmaglica koja je nešto nestalno i prolazno, koja se pojavljuje i na crtežima i ovako, tako da imamo i taj kontrast i u dinamici čvrstog i tog prozračnog, tako da i simbolički može da To je u stvari neki psihološki sukob. Da, može da, i tako da se kaže, da. Pričamo i o floralnim motivima koje je Svetlana predstavila na poseban način u makroformama u galeriji Suluj. Pa to su crteži pastelom, koje je u stvari crtež slika jer je rađena svojim pastelima, a isto je makro pejzaž, može se reći, odnosno mikro-makro razgrađen do granice neprepoznatljivosti, gde imamo igru boja nekih iz prirode cvetnih polja od kojih je sve krenulo pa se dalje razgrađivalo, znači kao neko pletenje, tkanje, izmaštano, ali, mislim, koren je iz prirode. Tako da i ovde isto su neki veliki pejzaži o planini brda, tamo su neka cvetna polja koja su razigrana, ispletana, istkana do abstraktnog. A u koloretskom smislu, potpuni opozit, tamo da. Ovde je monohromatski, da. A tamo da. Znači puno života. Da, da, mislim, da, da. Jeste, pa da. Da, ovo sam htela da izgurem priču sa crtežem i sa tim svojim ljubavim za pejzažom, a ono opet ta neka moja ljubav za boju i uopšte taj kolorit koji me je vukao, tako da sam paralelno gradila i prosto je zanimljivo da su te izložbe u isto vreme. Motivski, čime se još baviš osim predstava prirode? Da, pa evo, imala sam, to mi je zanimljivo bilo, izložba četiri elementa. Znači, materija ta koja me inspiriše i vuče, materija neka iz prirode, tako da sam imala višemedijski magistarski rad u magazinu. To mi je isto zanimljivo, na tu stranu nekad su radovi usmereni, a ponekad su baš klasično slikarski crtački. Kao opet imaš već neko iskustvo iza sebe. Koliko je teško održati tu prepoznatljivost u radu? Pa ja mislim da nije lako u suštini, zato što čoveka prosto vuku na svakog, na svu stranu razne interesovanja i zanimanja, opet treba to objediniti da to bude negde prepoznatljivo, a da ne odustaneš od onog svega što želiš. Znači, ja još uvek nisam sigurna da li imam taj neki svoj prepoznatljivi. Interesuje me priroda i njeni fenomeni, materija sama po sebi. Mislim da je teško biti prepoznatljiva, ne ponavljati se donekle, to je zanimljivo. Ostati svoj, gurati svoju neku priču, interesovanje, a opet ne biti dosadan, ne ponavljati se, istraživati. Pa ja mislim da u suštini svoj neki lični potpis i
nosiš sobom i prosto ako je to dovoljno iskreno i vredan taj rad, da on ispliva. Evo, neke prijateljice su mi rekli da to je točno tvoja energija, ovo što si izgradila. I videli su neke crteže u ateljeu i uopšte nisu imali sumnje da sam to ja. I jedno i drugo, i to u koloritu i ovo. Znači, kao ta moja neka energija isijava ili ta neka moja misao šta sam želela. Tako da mi je to bilo zanimljivo, a radovi su skroz, mislim, drugačiji. Pratili ste još jednu skicu, gledajte nas i sledeće subote u 5:05.